Zijela me. Šta je? Šta je, bro? Šta je, šta me zoveš? Isto ti me drugač materijet, jel? Misliš ovo što ponavljam, iste pokrete koji ti? Što god ja uradim, ti izibitiraš. Bolje rečeno, zijela rugaš. A nije li, rile, sela mi moj, šta ti ne... Samo možda skinem ove vaše frajske, sarajevske folo, već to. Ova doba našu skidat sarajevske fuzone, jel? Šta ću, volim, dok čekam od tvojeg poslovnog partnera, rekao da ja nešto naučim od pravog Sarajlije, jel tako? Šta su te materije, šta su te? Šta mora neko skontat ili kad ja hoću zapalim cigaru, hoću da pušim, da skontat da ja nisam Sarajlija? Šta mora to skontat? Neš, može hoću ja da budem pravi Sarajlija, eto koji ti što? Šta je zela, ba, čeka. Ti prije nis pušio, bura, zna li? Nisam, propušio sam se. Kad sam skontao da većina pravi Sarajlija puši, ja sam rekao, zela, pušiš i ti ćeš biti dio većine, eto. Zela. U Sarajevu su Sarajlije manjina. Nisu većina, nego manjina. Zuvijeć. Dobro, Rile, ja ću biti manjina. Svataš, ja sam učio da bude manjina. Hajde, ba, hajde. Hajde. Gdje ćemo? Šta, gdje ću? Šta te briga, gdje ćemo? Hajde. Gdje ideš? Sada poslovni partner, gdje ti je? Hajde, Balan, šta te briga, hajde.